Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Šta je to? South Park sredom? Šalim se. Verovatno se pitate zašto je South Park sredom, sad ću vam kažem. Sonic Heroes koji smo snimili, Extreme Gamer i ja, nešto audio ne valja. Evo sad ću vam pustim pa vi sami da utvrdite. O bože, više. I tako smo mi igrali Sonicne heroje. Da. Just, igramo i dalje i sad idemo s Tailsom i... Samo zbog toga i pošto nismo imali vremena da opet snimimo, morao sam, to jest bio sam prinuđen da postavim ovu epizodu danas, ali od sljedeće srede normalno nastavljamo serijal Sonic Heroes, sve ide kako treba, samo ovo je bilo tako. Dobro, da ja ne dužim mnogo, idem na epizodu. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu South Parka. I da nastavimo odmah. U prošloj epizodi stigao sam do ovde, ne sjećam se šta sam ono beše radio, ali da, od prošle epizode, ja mislim da sam, bukvalno kad sam prekinuo snimak, otišao sam u inventory i ovaj junk, sve sam prodao, tako da sad imam puno para. I samo da vidim što ima ovdje, zašto je zatvoreno ovo. A, to mogu da pokupim, tako. I da, i na efekte, to sam stavio sve sam stavio na ove, na oružje, ono što sam teo, da ne bi morao da oduzimam vreme u ovoj epizodi. Da mi vidimo šta nam ostaje od misija. Misije, da, evo ovako, imamo ovo. Ovo nećemo, te sporedne misije, idemo na priču. Znači, idemo na priču, ne moram da idem kroz grad, kad mogu da se teleportujem. Tačnije, Timi da me preveze, pičimo ovdje. Sad, Sten je sa mnom, dobro. Ajde. Sada treba da se obučem kao... Aj, džaba sam se oblačio u ove sve, džaba sam namještao sve za opremu ovu, ili kako da kažem, za oklop, kada moram da se obučem ovako. Dobro, ajde, beži medved, close, tako, i pičimo kod njih. Če, da vidimo šta kaže quest. Op, da, kaj, idem da vidim, idem do ovih klinaca. Ajde, dobro. Šta kaže, idem da vidim, zaboravio sam šta treba da se radi. Kažu, da. Idem ovamo na kao roditeljski sastanak, šta je već, da se roditelji i učitelji, to jest profesori, šta su već skupljaju, da razmatraju neke, ne znam nije šta se već dešava u školi i tako to. Evo me, dobro. Evo ćemo, preskočimo i dobro. Da vidimo šta kaže ovaj. Ništa ne kaže. Da vidimo šta ima. Ajde da vidimo šta ima ovdje. Ne. Šta kaže? Ups, ne, zašto ne mogu da otvorim inventory? Moram da se popnem do stola, ono beše. Da, jeste. Moram do stola da se popnem. To nikad ne bi provalio. Kad se popnem do stola, onda dođe Randy i počne da mi priča nešto. I da, sad da vidimo kod Mackie-a. On će mi dati još jednu sporednu misiju. Šta se dešava? Kod njega isto mogu i da kupujem. Da vidimo šta on ima. Da li ima nešto zanimljivo. Weapons... ovo bih mogao da kupim. Da, samo da vidim, ne, a on ima ovo, sir. Neću za sad ništa da kupujem, da vidimo, ovdje se ništa ne dešava, samo da vidim. Ništa ovdje nema. Dobro, idem sad ovdje kod Randy-a u WC da me on nauči novom magijom. Napokon ćemo da naučimo novu magiju. Ovo je malo teža. Ne, u šta uradi? Ajde opet. Slučajno sam kliknuo A umjesto S. Ima S, A. Dobro. Tako. Sada, šta će mi kaže sada?
Dobro, to ovo je magija u stvari. Kao usmeravam ovaj mali puvanjak svuda, kako da objasnim. Usmeravam tako da odvučem neprijatelju pažnju, pa onda da ga napadnem dok je njemu odvučena pažnja. Znači, držim ovako, e, tako. Dobro. Sada ja da pokušam ovako. Gde je frekvencija? Evo je. Tako. To je to. E sad, sad da pokušam kao na njemu. I naučio sam. Ne, na ovu stranu je ovamo. Tako. I... Koliko dugo moram ovako? Evo ga. Bum. Dobro. E, bum. Ajde. Sada ćemo... da, ima nešto ovde, da ne zaboravim to. To me strašno nervira što me izbaci iz kupatila, a ne da mi da... Pre nego što mi da da uzmem. Ne, gde se to nalazi? Ovde se nalazi. Evo. Ups, ne, nisam to hteo. Pu. Nisam uspeo. Ne, veze. Daj mi čim pokomona. To mi treba. Dobro, beži ovde. Da vidim samo da li ima još nešto ovde. Nema ništa. Nema ništa. Ovamo. Tako, ja mislim... da. Sada... Da imamo... Ništa nema ovde, ništa nema ovde. E, sada ja mislim da treba da idem... tamo... U, kako se zove, tržni centar. Samo da vidim, samo da bacim pogled. Da, Taco Bell, tamo gde se pravi. Sad ćemo da vidimo. To je ovde gore, skroz. Ajde, idem ovamo. Mislim, moram ovako. Ja bih prvo... Prvo bih da uradim ovo. Nisam bio u policijskoj stanici, zato što... dobijem zadatak, evo, dobijem misiju od njega. Aha. Treba da dobijem misiju od njega. Ali nju mogu da dobijem samo kada su zombi po gradu. Tako da, moram prvo... Aj taman da, dok sam ovdje, da vidim šta ima sve u policijskoj stanici. Da ne dolazim dva puta, šta kaže ovaj? Dobro, ovaj ništa nema da mi kaže. Ovaj ništa nema. Ovde nema ništa. Moram da nađem ključ. Sada da oslobodim ovog ovde klinca. Da vidimo. Šta još ima? Ovde ima još. Evo, tamo fioka. Ima ovde fioka. Da vidimo šta još ima. Ovde nema ništa. Idemo na sprat. Na spratu ja mislim da ima neke sobe. I tu ima ormarčići i tako to. Dobro, ovo, da imamo ovo, mogu da otvorim ovo, dobro. Ovo, šta ima tu? Ništa, eno ga gore čim Pokemon jedan. Da imamo šta ima još, ovde nema ništa. Ništa, znači, moram prvo da pokupim ovo. Tako. Pa onda da se vratim ovde i ja mislim da sada treba da ovo aktiviram. Da se prebaci ovde. I onda da pokupimo ovde šta ima. Ja mislim da se ovde nalazi ključ. Možda se i tu ne nalazi ključ, ali tu ima dosta. Vidi ovo. To mi je bilo potrebno da... To mi je potrebno ako hoću 100% RPG-em igricu. Zato što moram da skupim i osim da rešim svih rešenih misija. Vidi ovo, mogu da kupim. Sorry. Osim svih rešenih misija, potrebno je da skupim i svu opremu, tačnije sa, kako se to zovem, equipment, znači oružja i majice i sve. Sve to moram da skupim. Da vidimo ovamo. Tako, pa onda ovde da ima što ovde ima. Dobro, ovde ima nešto, ovde, evo ga, ključ, i ovde ima to, ali ima ovde još nešto, nema, bum, tako, pokupim to,
Ajde da otvorimo ova vrata da ne moram stalno da prolazim gore kroz ventilaciju. Ovde, što ima ovde? A, ovo je emergency exit. Daj da uradim ovo. A ne mogu odavde. Moram ovo. I tu se gore nalazi Deda Mraz. Da njega dodam za prijatelja i da pokupim šta ovde još ima. U, ima dosta stvari.